Zlata Tripković. Tripković. Iz sela... Ivanovića. Iz sela Ivanovića. Došla je ovde... Jeste, ja sam rođena 28. Udala se 48. Nije mi muž bio služio vojsk, znaš. Ja kad sam došla, ja sam gore dosta radila. Ja sam počela raditi dobro ovde, volio me je i svekar i svekrva. U vašoj kući gde se ti rodila, koliko vas je bilo? Sedmoro. Sedmoro. Mene uzme baba da nauči da pjeva. Baba me naučila da pjeva, bila pre škole. Kaže, ja prođak, ja prošeta kroz goru, kroz zelenu, na konju, na malenu, na vodu, na studenu, na toj vodi Mila Seja, Mila Seja Miloševa. Ja joj rekao dobro veče, ona reče doj do veče. Ovako baka koja ima 93 godine recituje, ali još bolje tka, jel tako? Ova sprava, negde je zovu razboj, ovde je natra. Još uvek si za natrom, jel tako? Pa ljeti sam po njivi. Rad ljeti po njivi, a zimi za natrom. Šta si sve u životu radila da bi odgajila svoju decu? Pa šta sam radila? Radila sam dosta u poljoprivredi, gledala sam po tri krave, gledala sam ovaca, imala sam troje dece. Placu nismo imali, brala sam bilja koje kaka, znaš, ona kičica u plavi cvat, to je bilo skupo. Ja sam to brala, pa brala kupine, pa gajila gube one svilene. Svilene bube si? Gajila sam bube svilene. To vide sitno ko ona guba na kompirima, najsitnija. I šta se od njih? To se izruči, to je sitno, izruči se nasal na nekoliko kavara. I bereš dudovi list, ono samo brsti, ti čuješ da suštija, ne vidiš ništa. Da. I ona je zavila svilu, žutu, znaš. Sve kad je pozavijalo, prestalo, nema više da rade. To se turi posle u vruću vodu. Turiš puno šerpa vrele vode, pa uzmeš neko vreteno nešto, okrećeš, sve se one gube povataju krajčići za... drvo. E, ti ono skidaš i botaš na kruvko. Posle prepredaš i ako da bojiš i tkeš. Ta ja sam tkala, nije niko mi je da tke nego ja. Eto, pa sam prela mreže, ej. Prela sam mreže, prodavala na borku gore. Odne, nije imalo torbi, znaš. Ja sam to mnogo plela, mnogo. Pa svašta sam brala, maovinu sam brala. One se merde vide. Sve sam šljive otrebila, pa sam išla gdje god ima uz cer, uz buku. Mamina bila skupa, znaš. Sve sam radila, znaš, sam mogla da uzem pare. Djeca učila školu. Muž mi je volio malo da kocka, volio je društvo. A ženska djeca, znaš kako, imala njih tri. Još uvek radiš. Ali zimi. Zimi. Da li to što radiš danas može da se proda ili je to samo ej, ono da bi ti radila, zato što si navikla? Ej, ja sam tkala čilime i tkala srđade, znaš. Ja sam izatkala 115 čilima za pare, znaš, ali to sam sve noć tkala. Pa sam izatkala 12 srđada, znaš. To sam tkala za pare, a tkala sam i mojoj djeci. I one su sve koliko odnele. Ja, to je bila devojačka sprema, jel' tako? A, jeste, jeste, e. Pa posle vidiš, nestalo i boje, nestalo i svega. Ja sam počela da tkem za patac. Koliko vremena treba da se izatka jedan čilim? Vidiš kakvi je čilim? Da. E, sam to tkala noć, najviše zimi, dan i noći. Namirim stoku i usirim, uzvarim. I za natru. Po 3 sata spava, više ne. I koliko dana treba da se jedan čilim izadre? Pa ja to nisam računjala. Ne. Pa tkala sam oni šakovski po 6 preko zime, a ovi ne može. Ovi ne može. Da li još neko u opštini, u Kosjeriću, u selima, u celoj opštini ja ima da radi ovaj posao?
Ne znam, ne znam, ne verim. Meni su dolazi sa sviju strana nudli. Dok sam tkala čilme, ja sam uzmala sa sviju strana. Neće to nikovo da radi, znaš. Jer, znaš ako, sad ima svega da se kupi. Samo ne može da se mjeri sa vunom. Radila sam mnogo. Moj Leksa nije ni kopao, ni žeo, ništa. Dobro, on je radio molerske poslove. Posle, kasnije pozvao ga Miša i radili su molerski, da, jeste. Da. A dobro je bilo, opet, dobro je bilo. A dok sam ja bila mlada, bio moj sekar živ. Vire Prelo, a moj sekar zove sirača pred moju bajku. I kaže, sirajte mojoj prije, kad je ona meni ovako dijete dala. Moj sekar, znaš. Lepo sam ja živlija, ja sam bila sposobna za rad. Za svaki rad sam bila sposobna. Ali volilo, vuklo me i to što sam ja volila veselje, volila sam da zapjevam. I to mi je dosta valjalo. I danas starost lepo. Samo nosim ja pesmekar, ima 20 godina. Drugi pesmekar otkazao. I u bolnicu, dok na mene doktor na krevetu dolje gdje treba da se operiše. I on meni ovako kaže, Zlato, ovo nije koka sudara nekcija. Sad će biti malo teže ovoj operacija, kaže, mora da se operišeš. A ja ne znam šta mi je bilo, ja ovako kažem. Rekao, ja sam pjevala, druže, teta iz Staljina, imate li omladine? Nema pesme ni igranke dok ne dođu partizanke. A on meni ovako kaže, a je li Zlato? Znadeš li ti, Zlato, šta o četnicima? Rekao, znadem. Pa šta znadeš? Kaže, on tam počeli da rade, znaš? Pa rekao, znadem. Ravna gora, puna mitraljeza, dobavi od Raža, od Engleza. Njema je to bilo milo. Ali dobro je bilo, opet, dobro je bilo. Dobro.